Ovo je vinograd koji tek sada uvlačimo u lozu, vreme nije dozvoljavalo. Ima dosta listova obolelih od plamenjače jer je dosta gusto i rastao. Čak i ovi mladi listovi su oboleli, da ne govorimo o starim. Znači sa gornje strane je to žute fleke, sa donje strane lista su bele fleke. To je plamenjača na listu. Evo je i na grozdu. Ovo brown i crni. Crne bobice koje trenutno ne mogu da nađem. Ima dobrih. Ali evo, možete pogledati. Listovi su jako, jako oboleli i evo grozda obolelog od plamenjače. Izgoreo je ovaj crni deo. Evo, možete vidjeti i sami. Evo ga i grozda.